Naša naredna gošća je naša bivša koleginica, a sada je možete videti na nacionalnoj televiziji Happy. Jeste, Nikola nas zrači pozitivnom energijom, verovali li ne, studirala je matematiku, a možemo da priča o tom, možemo da prihvatimo, tako da se nadam da neće teško pasti ćaskanje sa nama. Dobroveče želimo, Tijani Marković. Dobroveče i Tijana želi vama. Hvala što si došla. Nema na čemu, za vas sam uvek ovde, zaista. Hvala ti. Hvala. Kako je biti ponovo na televiziji Studentski grad? Sjajno. Gde si počela? Sjajno, vraćaju se uspomene, ovde nam je zaista bilo divno, period koji smo ovde proveli. Sada pričam u množini jer uvek pomislim tu i na Aleksu, i na Danila, na Svetu, Peju, Ivana, na Andrijanu, ima ih mnogo. Da. Tako je, to je neka moja generacija da kažem, ovde su nam zaista ti najlepši neki trenuci što se tiče studiranja. Ja sam i živela u Studentskom gradu u prvoj godini, a ovde sam se i upoznala sa svojim sadašnjim dečkom, budućim mužem, tako da baš mi je lepo kad dođem. Evo, ti si nam upravo odgovorila na to pitanje, zapravo kakva iskustva nosiš odavde. Najlepše iskustva. Najlepše iskustva zaista i što se tiče druženja i što se tiče rada. Ovde, nisam ovde počela, počela sam u Trsteniku, ali ovde sam dosta toga naučila i bilo mi je fascinantno. Ja sam dosta radila sa poznatim ljudima dok sam radila ovde. Da, ti si radila Noć pada na studenjak tako, sa Danilom. Sa Danilom, ali pre Noć pada na studenjak, ne u stvari, pre nego što se Danilo priključio emisiji, ja sam radila pored emisije Noć pada na studenjak VIP emisiju koja je baš ugostila uvek samo poznate ličnosti. I bilo mi je fascinantno to da su svi jedva čekali da dođe ovde. Bukvalno, samo je Bajaga, čini mi se, odbio onako drsko zato što je to studentska televizija. Da, da, da. Ali inače svi su bili oduševljeni. Mi smo bili skeptični kad smo počinjali da će ljudi da odbijaju, a zapravo zaista imamo pozitivne reakcije uglavnom. Danas sva vrata su nam otvorena. Da, ne znam zbog čega. Svi se nekako rado sete tog perioda dok su studirali. Da, da. To je najluđi životno doba, definitivno. Znači, samo lepe uspomene odavde. Da. Kakva je ova godina bila za tebe? Jao, i pa divna. Ja nisam nešto imala nekih turbulencija u ovoj godini. Što se tiče ljubavi, sve je isto. Što se tiče posla, sve je isto. Tu sam, gde sam, ništa se nije menjalo. Imala sam nekih, doduše, malih zdravstvenih problema, ali... Da li je sada sve okej? Jeste, sve je okej i vraćamo se radu punom parom, tako da... Sve smo prebrodili, ulazimo u ovu novu 2014. sa jednom velikom dozom optimizma. E pa to je lepo. Na ovoj televiziji si radila zabavnu emisiju, na Happy jutarnji program, Jedna želja, jedna pesma. Gde se najviše pronalaziš? Znaš šta, ovde sam jednom čitala i vesti, ali samo jednom, čini mi se da sam menjala Aleksu, nisam sigurna. Ja sam na tvom Facebook profilu čitao da samo vremensku prognozu nisi snimala. Nisam nikada, eto, to mi je životna želja. Da nemate možda ovde nekih hroniki da promeni jedra da može s prognozinom? Može. Čekaj nam godišnje noći. Da, dosta osmeha, to je ono što će nas očekivati u ovoj ludoj noci. Da, što je bilo pitanje, ja sam se ubacila izvinu. Čemu se najviše pronalaziš? U zabavi definitivno. Na Happy-u sam godinu dana radila informativu, uporedo sa zabavnim programom. I sada neki kažu da je jutarnji program informativni, ali nije to suva informativa. Ja se ne bih složila sa tom konstatacijom. Tako da informativa je mnogo lakša, bar za mene, ali nema tog adrenalina kao u zabavnom programu. Sada jedno trik pitanje, šta ti bolje da rešavaš integrale ili pripremaš emisije? Trik pitanje? Aha. Ne znam što ove moje kolege iza kamere misle. Evo, pozdrav za Nička. I Rajkic. Pa ne znam, integrale nisam dugo rešavala, tako da ne znam kako bih se snašla sada. A otkud su iz integrala na televiziji? Pa ja sam se televizijom bavila još kao mala. Baš sam kao mala počela na televiziji Trstenik. Išla sam u neku školu glume i oni su tražili kao neku decu koja će tu da se mrzmaju po televiziji, tako da sam ja još tada to počela da radim. I to mi je bio hobi, ali stvarno nikada nisam mislila da ću se baviti televizijom i da će to meni biti primarno zanimanje. Matematika je moja najveća ljubav. Stvarno? Pa, Bogu milite, pa ja studiram matematiku. Ne mogu da verujem da neka matematika može da bude ljubav. Zato mi je to ono neverovatno. Dajte jednu tablu ovde da proverimo znanje naših voditelja. Bolje ne. Izvode integrale. Ne. Može, ja. Ja sam pitala Nikolu kad smo spremali emisiju, a šta su integrale? Da, to moramo da otkrijemo. Dobro, nažalost nisi jedina. Mnogi se pišu šta su integrali. Ali dobro, ako ti ne treba, zašto bi znala?
Ne mogu da se odlučim, ne znam da ti kažem, zaista volim i jedno i drugo i ne bežim od matematike, ja ne kažem... Može biti nekada nastavnik, ćeš konkurisati sa taj posao? Hoću sigurno kada me prođu ove godine, kada budem imala porodicu, kada budem rodila decu, kada sam malo smirila, sigurno vidim sebe kao profesorku matematike. Što mislite, će biti starog? Pa, ne mislim da nije naivna, iskreno ti kažem. Ako si slatka, ali u suštini... Jao. Mislim da će biti tu, da će dobiti poznata. Niskih ocena, još poznata. Au. Neće deci biti lako. Neće, jel? ti si pomoćni fudbalski sudija. To je bilo ono iznenađenje. Ovo je verovali ili ne zapravo, više nego u integrali. Otkud to? Pa to se desilo slučajno. Ja fudbal nikad nisam volila, da vam priznam. I uzeli su me sa televizije Trstenik da budem speaker na turniru u malom fudbalu. I ja sam to radila dve nedelje, to trajalo. I tu sam se tako zavitlavala, šalila sa kolegama, to jest ne sa kolegama, tada mi još nisu bili kolege sa sudijama. I oni su, boga mi, uzimali dobre pare za tih 20-ak minuta što sude tu utakmicu u malom fudbalu. Oni su uzimali u to vreme, ne znam, možda nekih 500 do 1000 dinara, što je bilo stvarno odlično. I ja kažem, kakvi ste vi prednosti, muškarci, kako možete tako pare da zaradite na brzinu, stvarno nema smisla. Kaže, pa mogu i žene da sudu. Ja kao, stvarno, šta ja sad mogu da idem da sudim? I ona mi kaže, pa kako ti da sudiš, ma daj, nema šanse, non stop nalickana, našminkana sa ogledalcetom u ruci, nema šanse ti da sudiš. I ja poludela. Namerno. Stvarno, kao klinka sam bila mnogo tvrdoglava, to je bilo nerealno, zaista. I ja okrenem kolegu iz sportske redakcije, hoću da sudim. I još ti normalno. Ne, ja hoću da sudim. I mene đava odvede u fudbalski savez sutradan i ja lepo imam i dan danas kući tu knjigu pravila fudbalske igre. Ja sam, verovala ili ne, na pamet trebala sve živo. Da im dokažeš položila da sam test. Da. Trčala sam, ne znam, zaboravila sam kako se sad zove, nekoliko krugova, ima minutaža za koju treba to da se istrči, ja sam sve to položila i sudila sam celu sezonu. I bilo mi je lepo. Bilo mi je lepo, dobivala sam čokolade i od igrača i od kolega, tako je. Neki su pokušavali da me podmite, ali nisu uspjeli. Ali ti si izjavila da fudbaleri nisu tvoj tip? Nisu moj tip, pa kako? Pa mislim, ne bih sad, bolje da ne pišu. Kao znamo što se priča za fudbalere, prosto. Predrasude, a? Aha. Stalno izbacuješ na društvenim mrežama slike sa Biedermajerima. Izjavila si da ćeš na svadbi imati dva stage-a. Da, šta nam to govori? Šta nam to? Ta svadba. Pazi, ovako, uhvatila sam 12 do sada. I još se nisam udala. Dakle, devojke, to je zabluda. Nema nikakve veze. Ne trčimo za Biedermajer. Nemojte se lomiti, pogotovo ako imate lepe štikle, nemojte se dovesti sebe u situaciju da te štikle mogu da se polome. Meni se to još nijednom nije desilo, ali nadam se da ću ja baciti taj 13. mislim, red bi bio. A kad planiraš? Pa ne znam, ja kažem, svake godine pričamo u septembru se udajem. I onda dođe septembar, niko ništa ne sme da me pita i onda u oktobru, pa mislim, kad se udeš? Ja, pa u septembru, sledeće godine. Tako da, vidjet ćemo taj septembar za godinu dana. A koliko dugo si već srećno zaljubljena? 4 godine. Pa to je divno. 4 godine, da. I sve je počelo ovde. Da, to je lepa priča, mogla bi da nam ispričaš. Jeste. Pa pričala sam je mnogo puta, možda ne znam da li sam je ovde pričala, ali... Mislim da... Rekla si da si upoznala svog dečka. Pa pozvala sam ga u emisiju, oni su tada izbacili svoj sada već veliki hit Mašeri. I ja sam pozvala... Da kažemo o kome se radi. Sad već znaju čim je rekao. Ivan Gojković, Beat Shakers, znaju svi već. Tako da sam ja njih pozvala, njih dvojicu ovde da gostuju, oni su došli. Je li to bilo sa namerom? Nije bilo sa namerom. Nije? Najgore, nije bilo sa namerom, baš se sećam da sam je komentarisala sa Cimerkom, pošto uvek, naravno, mislim, žene komentarišu muškarce. Kako ne? Do detalja. Da, i baš sam rekla kako mi je čak i smešan. Tako da, ali nešto, bukvalno, kako smo se pogledali, kako smo porazgovarali dve, tri reči, nešto je proradilo i ja sam, verovali ili ne, posle dva dana već odlepila za njim. Ali bukvalno odlepila. Zašto sad se ja, Nikola, nadam tome. Da. Da ćemo moći samo doći neko reći.
se vidiš Milicu posle ove emisije, već tamo u Google. Da, gledam koga ću. Da, ovo je delo je okej. S tim čime se ovaj bavi? Biće više emisija pa ću da proberem, mislim, cijela moment, da ne budu na bugi. Da se vratimo našoj priči, Tina, ko je tvoj najveći lapsus koji pamtiš? Ja imam mnogo lapsusa. Slušala sam Irenu koja kaže da nema, da nije nikada imala lapsuse. Ali radi žive emisije. Radim žive emisije i ja se lapsusa ne stidim. Meni su čak oni slatki. To je nešto sasvim normalno. Sećam se moj kolega kada je napravio onu ogromnu grešku u jutarnjem programu, klip se zove Voditelju, se oduze od streme gledanosti. Da. Vladimir Okanović. Tako je, on mjesec dana nije mogao glavu da podigne koliko je njega bilo sramota. Ali ja sam njega ubezivala da nema zašto da ga bude sramota. To se dešava. To se dešava i to je simpatično. Ljudi to i dan danas gledaju i misli svi se. Bar je posto poznat po nedelju. Moj najveći lapsus, neću da govorim o nekoj sam imala ovdje, pošto bi bilo nepristojno. Da, verovatno vi znate. A što se tiče Happy-a, pošto sam vodila uporedo jednu željenu pesmu, jutarnji program, i u jednoj želji uveče najavljam naš večerašnji gost, Bane Mojićević. Dobro jutro, Bane! Jao! S kontom žive emisije sam rekla dobro jutro u 9 sati uveče. I kao, pa dobro. Čekaj, kad je živa, ne mogu da ti poveruju da je stvarno živa. Da, otprilike, da. A u jutarnjem sam imala jedan lapsus. Listali smo novine i tada je bila ona afera da li je Ana Nikolić uopšte usvojila ono malo dete, se sećate, ne znam, da li je on Kinez, da li je Japanac, ne znam ni ja. I ja sad uzimam ovako Kurir i kažem, evo, Kurir danas piše i otvaram na naslovnoj strani Ana Nikolić, pa da vidimo šta kažu u Sirnije. Kažem, Kurir kaže, Ana Nikolić nije usvojila Japanca, nego Kurira. I nastavljaš dalje, ali uopšte nisam provalila da sam rekla... I nastavljaš dalje. No ne, nisam provalila da sam rekla Kurira i onda su kolege naravno na komunikaciju već su prenuli da vrište ko nismo znali, ono, Kurir nacionalnost i tako to. Tako da ima ih još dosta, zaista ih ima. Sada ćemo pogledati nešto što si snimila sa Danilom kad ste radili zajedno Noć pada na Studenjak. O čemu se radi, možeš ti nam najviše? Gledat ćemo, što si mala Mršava Kograna, tako. Pa Danilo i ja smo zaista bili jedan tandem, ne znam, tako spojili su nas, nevjerovatno. Te naše dve energije su se toliko poklopile da smo mi tako dobro radili tu emisiju. I ta emisija je tada bila jako gledana. I sjećam se da je Danilo jednom otišao u Priboj i zove me iz Priboja i kaže, nećeš verovati, jedan konobar ladno dolazi odavde, mislim, tu je radio preko vikenda, a ima devojku ovdje i kaže, ladno dolazi u Studenjak u devojke samo da gleda našu emisiju. Da, tako da nas dvoje smo to zaista mnogo dobro radili i to je bilo vreme totalnog ludila, svi smo se ovdje smijeli i šalili i tih sati po vremena koliko nama trajala emisija prolazilo je ovako. A gledat ćemo sada Što si mala mršava ko grana, spot koji smo Danilo i ja snimili za pesmu od Lepe Brene. Kako je uopće došlo do toga? Tako što smo mi non stop puštali te narodnjake, ali najgore moguće narodnjake, znači ono 90. godine, Branka Sovrlić, ne znam, Zorica Brunclik-Lewis, tako da to sve, onaj kič smo puštali, bukvalno. I onda nam je to ponestalo i onda smo rešili da mi snimimo nešto naše i onda smo sve najgore stavili u taj spot, bukvalno smo napravili parodiju. Ne, nismo ni gledali kako je to Lepa Brena uradila, ali mi smo uradili našu verziju, tako da evo ko nije gledao... Ajmo da pogledamo. Uživat ćemo, ja sam sigurna. Gledamo. Mi smo se divno zabavili, a verujem i vi. Eto, to su bile te lude godine na studentskoj televiziji. Nadam se da će nama biti i u buduće tako zanimljivo. Ja sam rekla na početku da moje gošće, kao i sve novinarke, voli da priča, tako da mi probijemo termin, ali i uživamo za divno. Za sam kraj da te pitamo, Tina, šta želiš sebi, a šta našim gledacima za sljedeću godinu? Sebi želim da mi naredna godina bude ista kao ova, ne mora da bude bolja. Sve mi je zaista bilo divno. Eto, i da bacim da je 30 minuta. Da. Eto, mi se pridružujemo tim željama. Šalim se, naravno. Pa zdravlje i sreće, ono što kažu, sve ostalo će nekako doći. I mogu da kažem našim gledalcima, osmeh na lice. Bez osmeha ne možete ništa uraditi. I kad vidite da je najgori mogući dan i kada vam kockice nisu složene, kada ustanete na levu nogu, osmeh na lice i sve će biti bolje. Za sam kraj, koja je tvoja muzička želja? Pa ja sam vas pitala malo pre da li može narodna ili zabavna, šta ste mi rekli? Pa zabavna. Zabavna, što god ti želiš. Pa eto, ja ću odabrati onda pesmu koja me podsjeća na
taj jedan lep trenutak u mom životu kad sam upoznala mog dragog. I to se naravno ovde desilo, zahvaljujući pesmi Maše Ripa, možemo da imamo francusko-srpsku versiju. Odlično. Mi ti želimo puno sreće u narednoj godini, hvala što si bila naš gost i uživamo u tvom izboru. Hvala vama mnogo što ste me pozvali i divni ste. Hvala mnogo. Uživamo.